za kratko obraćanje od prvi od avtor Zlatomir Jovanović. Poveli. Hvala puno, Jovata. I kada je rekla ovo kratko, onda to kratko ne znam šta da kažem. A imao bih mnogo toga da kažem. I taman kada sam pomislio da sam se nekako uvek sam razmišljao, ovdje sam proveo svoje najlepše dane mladosti u Skoplju, služio sam vojsku, da jednog dana se odužim u ovom gradu. I evo, desi taj dan da ja održim promociju danas ovdje u muzeju. Međutim, na moju sreću, ovaj grad me ponovo zadužio da ponovo dođem. Zahvaljujući Violeti se došli da... Tako da ću veoma rado dolaziti ovde, da li vi mene zvali ili ne zvali, ja ću uvek doći, a vi ćete uvek doći kad ja budem došao ovde, pa ćemo se opet družiti. Veoma je komplikovano da pričam o mojim knjigama Romi u vremenu greh jedne Romkinje u 5 minuta, to je besmisleno. Ali imam želju da vam nešto kažem što biste vi preneli vašim prijateljima koji večeras nisu ovde sa nama, a mogli se da budu. Ali zahvaljujući Violeti, hvala vama što ste došli, jer je ona ovo u moje ime organizovala, ja sam mnogo poverenja u Violetu i ona je ovo odradila i više od očekivanog i organizovala i potegla sve vas ovdje, vidim ovdje i kamermane i fotografe, ja bi teško pa i ovdje u Beogradu ovako radio. Ali Violeta, opet veliku zahvalnost tebi. Moj omiljeni filozof je Jose Ortega y Gasset, to je španski filozof, koji je rekao čovek nije ono što već jeste, nego ono što tek treba da bude. Dakle, i mi večeras ovde treba da budemo mnogo plemenitiji i da imamo odgovornost međusobnu i prema drugim ljudima i onda ćemo mnogo lakše živjeti, bez obzira kakva je prilika ili politička ili ekonomska u državi ili da li je velika besparica ili nije. A sada dok sam ovako gledao vas i slušao kako Violeta dobro čita moju poeziju od mog prijatelja Ibrahima, palo mi na pamet romska himna Đelem, Đelem u prevodu znači išao sam drumovima ili putovao sam drumovima i susreo se sa mnogo dobrim ljudima. Evo večera sam ja, išao od Bitole do Ohrida, do Kumanova i došao do Skoplja i večera se susreo sa vama sa jednom predivnom publikom koja me toliko razgalila da ja jednostavno ne mogu sada da kažem jedno što sam hteo da kažem, jer mislim da to sad više i nije bitno što bi ja da kažem. Možda sejač kada seje žito, ako baci to seme na put, onda će ptice da ga pojedu. Možda neka ptica i neko zrno prenese i pusti tamo na neke stene, opet će da iznikne žito, ali će ubrzo da se osuši zato što nema dovoljno uslova u tom kamenju da raste, ali kada taj sejač baci to seme na jedno plodno tle ili plodnu njivu, onda su plodovi veliki. I večeras mislim da je Violeta jedno dobro seme posela ovde u Skoplju, a to se vidi zahvaljujući vama što ste došli ovde, i da će plodovi ove promocije u ovom hramu kulture ovde istorije tek za 7, 10 ili 15 dana ili za 2-3 meseca da urodi plodom, kada ljudi budu saznali šta se ovde večeras desilo, o čemu smo pričali, a i kada budete vi to preneli vašim prijateljima. Mi smo gostovali na 2 nacionalne televizije, s jednim velikom oduševljenjem su nas ljudi prihvatili i hvala njima, moram njih da ovoga puta ovde javno pohvalim. I mislim da je ova promocija u Makedoniji veoma uspešna i po romsku književnost, po romsku kulturu i to je jedna sinergija makedonskog i romskog naroda. Jedino u Makedoniji i u Srbiji Romi imaju najviše prava na planeti. I
jedino Romi u Makedoniji, mogu da kažu Makedonija je moja država, jer Romi nemaju taj odnos da se bore za teritoriju. Nama teritorija ne treba. Romi su bez jednog metka osvojili ceo svet. Živimo u svim državama sveta. U 500 gradova širom sveta se slavi Svetski dan Roma 8. april. U preko 50 gradova se slavi Svetski dan romskog jezika od 2. do 5. novembra svake godine. Tako da, jedino u Makedoniji, Romi naši mogu da kažu Makedonija je moja država, ali ne pežorativno, ne da kažu Makedonija je moja država samo da nas neko ne bi dirao. Ma ne, zato što Romi osjećaju makedonski narod kao svoju braću. I tako se ponašaju, i tako se makedonski narod ponaša prema romskom narodu, a tako je veliki isto u Srbiji. Dakle, to su jedine dve države gde nema velike diskriminacije. Neki put i sami Romi, neki put i ja sam bio, kada sam bio mlađi, bio agresivan, drugačije sam gledao stvari. Sada kada sam sazreo, pa svako od nas mora da se uvažava, ali vi ne morate da uvažavate ono što ja pričam. Mi moramo da razgovaramo i da se razumemo, ali ne moramo da se slažemo oko toga, ali mi moramo da razgovaramo. Tako da ovaj razgovor večeras sigurno će doprineti još više da vi budete promoteri romske kulture i da postoji romska književnost i da književnost Roma je u velikom vijeku. Ja sam veoma ponosan i srećan čovjek što je roman Greh jedne Romkinje na 62. međunarodnom sajmu knjigu u Beogradu. Sa njim je počela savremena romska književnost. Ako ništa drugo, bar sam mom narodu dao to da sam otvorio taj dan, da oni znaju kada je počela savremena romska književnost, pa je to i veliki uspeh za jedan narod koji živi u svim zemljama sveta i ne možemo da pronađemo tu zajedničku nit koja bi nas povezala. Evo, sada je uspela Violeta da poveže vas sa nama. Što to ne mogu ni političari, ne mogu ni institucije sistema da urade, nego mi ovako, a pesnici koji lepimo negdje među zemlje i neba, to nam je Bog dao taj talent, pa onda možemo ovako da se prepoznamo. Ja ću završiti sa jednom mojom pesmom, tu sam zapisao u knjizi Romi u vremenu. Niko više ne veruje u Posejdona, u Zevsa, to su bogovi, grčki bogovi, i oni su sada prerasli, oni su sada mitovi u grčkoj mitologiji i tako dalje, i tako dalje. Ali čovjek koji veruje u Boga, onda mora da ima taj vertikalni odnos sa Bogom. I pošto se bavio tu istraživačkim radom, on se zaključio jednu pesmu sam napisao i to je bilo ovako. Daj mi Bože, bolan da ozdravi. Daj mi Bože to što sada od tebe tražim. Bože, ako mi to ne budeš sada dao, onda neka umre ceo svet. Bože, ako bude umreo ceo svet, ko će tebi sveće paliti, ko će se tebi moliti, ko će ti Bože žrtve prinositi? Nema ko. Zato, Bože, daj mi sada to što tražim od tebe. Bog je gore na nebu, ja sam ortodoks, hrišćanin, pravoslavac, prevodom Biblije na romski jezik. Večeras i uvek u mom srcu je Bog Isus Hrist, Bog je gore na nebu, a Violeta je visi samo na zemlji. Hvala vam puno, dragi ljudi.